Konnichiwa! Dobrodošli na novi video, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem videu, kao što vidite po naslovu, snimam nešto što do sad nisam snimala, a to je šta se nalazi u moj torbi. Znam, ovo je jako star tip videa, više ovo niko ne snima, ali ponestalo malo ideja. Pišite u komentarima neke dobre ideje šta mogu sljedeće da snimim. Uglavnom, ja ne znam kako će da izmontiram moj video, koliko ću brzo da izmontiram, jer ja ovo snimam 4 sata pre nego što video treba da izađe, znači i plus treba da izmontiram i plus meni je toliko sporo wifi da mi se jedan video otprema 2 sata na YouTube, ali dobro, nema veze, potrudit ću se da budem što brže i da ne odugovlačim. Da vam prvo kažem da obavezno lupite subscribe, jer sam vidjela da dosta vas gleda moje videe, a nije subscribe-o na moj kanal, znači ako volite moje videe da gledate, bolje lupite taj subscribe, jer će vam bukvalno stizati obaveštenje svaki put kad izbacim novi video, ali zbog toga morate i uključiti i zvonce, uključite da stižu sva obaveštenja, jer YouTube malo zeza, ako ne uključite zvonce neće vam stići ni jedno obaveštenje. Naravno lupite like, zapratite me na društvenim mrežama, zapratite me na Instagramu psihomiller2, otvorila sam i threads psihomiller2, mogu da vam čitam, ne znam, svoje threads postoje, to mogu da pokrenem serijal kad ih malo nakupim. Šta još imam, TikTok nemam, ne znam, zapratite me na, eto, na Instagramu i na threadsu, na Instagramu uskoro planiram sve i svašta, tako da važno je da me pratite jer treba mi vaša pomoć. Uglavnom, hajde da krenemo. Dakle, današnji video, šta se to nalazi u moj torbi, ja ću ovako malo da se pomerim, ne znam, malo da sve lepo vidite. Uglavnom, sad ću prvo da vam pokažem moju torbu u mojoj omiljenoj boji. Zelena, evo je, znači, pogledajte kolika, ljudi, ogromna torbetina koju ja sećam i uvijek je teška, znači, verujte mi, evo ja sad jedna držim jer je baš teška, jer u nju nosim 1001 stvar, pogotovo kad idem za Niš, kada putujem od sela za Niš, znači ja koja ponesem sve i svašta, a sada ćete da vidite šta ja sve to nosim. Jedino što trenutno nije tu jeste flašica za vodu, zato što nemam trenutno, ali da, uvek imam vodu jer ja nenormalno pijem vodu toku dana, znači u nenormalnim količinama. A šta će prvo da mi zapadne, prvo ju, a evo prvo se namestilo ovako. Ovo je igla, na primjer, kad, ovo je igla inače za pletenje, ali ja je nosim kad, na primjer, idem sama Nišan, u Nišu, da ako mi priđe neki debil, da isteram u oko sa njim. Šalim se, naravno, ovo sam ubacila radi fore, ne nosim ovo, ovo sam čisto kao radi fore ubacila, ne nosim iglu i ne teram ljudima oči sa njom. Dobro, znači, malo šala. Prvo što sam dohvatila jeste ove balen sprej za, kako se baš zove, suvo pranje kose, šampon za suvo pranje kose. Zašto? Zato što ako, na primjer, nemam vremena da operem kosu, ja samo brzo na 10-15 minuta i eto, znači bukvalno gotovo, imam dobru kosu za čas i ovo je fenomenalna stvar, ako ne možete da perete kosu, ovo je genijalno, tako da eto, sve preporuke. Da vidimo sljedeće šta ću izvući, sljedeće ću izvući slušalice moje mile, dakle evo slušalice, slušalice na primjer ako, dobro da, inače i kad sam u Nišu, kad sam u stanu, malo slušam muzike na slušalicama, ali naprimjer kad putujemo sa bakom, kad baka ide sa nama, ja moram na slušalice da slušam, ne na zvučnik, zato što nju iritira malo muzika, tako da eto, ja ponesem slušalice. Zatim sljedeće što imamo jeste moj dnevnik, ovo je zapravo kao, on je dnevnik, ali sveska što se dobije u
Liliju za kad kupite neke Nixove proizvode. I eto, ja sam imam već dve, jednu ću da iskoristim kao za YouTube, a ovu sam već počela da koristim kao dnevnik, naravno neću da otvorim, krenula sam još od kada pišem u njoj, tako da neću da otvorim, neću da vam čitam svoj dnevnik, možda jednom kad ga popuni, ne znam, tamo u budućnosti čitam onako uništi dnevnik da radim serijal, a za sad tek sam ga počela. Sljedeća stvar jeste punjiva baterija, znači punjiva baterija, ovo smo uzeli badove i u podzemnu u Nišu, u podzemnom, i jako je dobra punjiva baterija, super je, bukvalno ima razne priključke, imate za iPhone, imate da nju punite, imate ovaj, kako se, običan ovaj USB, imate za, znači sve i svašta imate, znači super, na primjer, evo kad dobijem iPhone imam ovaj i za iPhone, tako da, jej, jako je super i može, samo da vidim, jel hoće, evo upadala sam ovdje, ali da vidim da li hoće, neće, evo ga, može i da svetli, plus je i kao lampa, što je super, sad ako ja uspijem da ju ugasim, da, bravo, znači ne mogu da ju ugasim, to ću posle, nema veze, neka svetli, da vidimo šta je sljedeće, sljedeće je olovka tu, za slučaj, pošto u Nišu nikad nemam olovke, znači u Nišu donesem nove olovke i nema, imam dve, tri olovke, znači na primjer ako hoću da pišem dnevnik u Nišu, pa ponela sam, ja, bravo Sara, akcenat, ponela sam tako te dve olovke. Zatim imamo telefon, okej, telefon moj stari, pre ovog, mama, molim te isključi ovo, ne mogu da isključim, dakle moj telefon pre ovog koji sam koristila, samo sam ga godinu dana imala i na kraju sam odlučila da kupim ovaj, da, njega koristim kao što znate ako nešto treba da čitam za YouTube, tako da njega uvek nosim za svaki slučaj. Zatim imamo brdo punjača, znači motorba je stovarište za punjače, za ove, kako se baš zove, za kućišta, ovo inače od mog telefona, od ovog s kojim snimam punjač, pogledajte koliko je ovo. Znači nenormalno, sve i svašta imam, pogledajte, ovo je punjač za slušalice, ako slušalice treba da punim, i ovo je još jedan mali punjač za slušalice. Zatim šta imamo, ovo jeste stalak za snimanje, sad ću vam pokažem, ovo sam kupila isto, gdje smo ovo baš kupile, stalak za snimanje? Podzemni, da. Da, podzemni. Evo ga, znači, vidite, to je stalak. Bateriju samo u drugoj prodavnici. Da, samo u drugoj prodavnici. Evo moj stalkić, super je, ako kad snimam vlogove ga nosim i jako je dobar, tako da... Kakao i selfie štap je i stalak. Pa nisu svi dobri, na nekima se baš lako telefon otkači. A taj je dobar, ali to ti ujedno selfie štapčo. Da, znam, ali kažem na nekima se baš lako otkači, ti kažeš pa kao i svaki. Ja kažem da... Kao i svaki. Da. O, još jedna olovka. Nismo se razumeli. Nismo se razumeli, dobro. Rekla sam selfie štap kao i stalak. Da, selfie štap kao i stalak, ja nisam čuo. Zatim zvučnik, znači ja i mama kad ludujemo u kolima, pa ono, muzika ide gas i to, znači inače, tako da uvijek imam zvučnik sa sobom, ovaj Bluetooth zvučnik, jbl, GBR, što se ja i mama zazemo jbl ili jbg, šalim se. Zatim imamo, ovo sam kupila pre 5 dana, ovaj Vaseline Lip Therapy, znači mnogo,
mnogo dobar, jel te običan, običan je providan, mnogo je dobar za usta, fenomenalno, da zaista preporučujem ovo, znači idite u DM i kupite ovo ako imate problema da vam se usta non stop suše, znači nikako nemojte labela, labela vam se, to vas non stop tera da ih non stop mažete, znači to je katastrofa, ali ovo zaista oporavlja usta, ovo je fenomenalan ovaj vezelni lip terapi, bukvalno ja ga koristim, evo stavila sam ga i pre nego što sam stavila ovaj karmin i fenomenalno se pokazuje već 5 dana i evo sad bukvalno mi usta nisu suva onako da mogu da kidam kao pločice, nisu mi suve kad stavim karmin, već onako lepa, fina. Zatim idemo maramice vlažne, ju, ove su se otvorile. Znači moram nove da kupim, ove su se osušile, ali jesu. Jesu, osušile mi se maramice, dobro na majezi. Znači vlažne maramice. Dobro, znači ima vlažne maramice, još jedan USB, znači USB. O, kako se ovo prezove? Kućište kao, ne znam, se to tako zove, nemam pojma. Kućište kao, punjača, da, punjač, bre. Zatim imamo, to su posljednje stvari, znači više nemam. Ok, dakle, ovo su maramice, to je posljednje što imam. Uvijek imam 3 para vladne maramice i 3 para ovih papirnatih maramica. Uglavnom, sad što se tiče papirnatih maramica, no, moram uvijek da ih imam, jer ja imam problema, imam devijaciju nosa i non stop mi se nos zapušuje i to je katastrofa, znači teror, bukvalno za mene, vi ne možete da zamislite koja puta na dan duje nos jer mi se zapušuje i nervira me, evo bukvalno pre šminkanja sam sredila nos i evo osjećam već kako mi se malo pomalo zapušen, znači 2 sata mi je okej nos, posle 2 sata opet zapušen i ne mogu da dišem, a da ne pričam kad legnem da spavam, pred spavanje ili kad se tek ujutru probudim, to je katastrofa. Tako da molim vas pišite ako znate neko dobro rješenje, ne znam, neke dobre kapi, nešto što actually pomaže, jer ja stvarno ovo ne mogu da trpim više ovu devijaciju, ja to, moja torba je prazna, ispraznili svoje. Ja se nadam da vam se ovaj video svidio, da vam se svidio sve što ja stavljam u moju torbu. Ne znam da li ima smisla ovo što sam rekao, ali nema veze. Uglavnom, ako vam se svidio ovaj video, obavezno lajkujte, komentarišite, šerujte, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Sayonara!